Gospodine Kuzmanoviću, ova utakmica prošla i ona tamo u Nišu, rekao bih da su podigle lestvicu, to je prvo. Drugo, da su stvorile dobru atmosferu, ali i povećale odgovornost svih vas koji činite radnički. Da li se to osjeća u onom pozitivnom smislu u oči putovanja u Despotovcu? Pa dobro, svakako, upravo ste da posle tri vezane pobede, posle prve pobede u gostima i prošle nedelje pobede nad Đerdapom sa 5-0, da atmosfera je sigurno da je bolja i samopouzdanje je na višem nivou i mi kao takvi idemo u Despotovac da nastavimo tu seriju. Ono što je dobro, čini mi se da ne ide samo, u sve to idu još neke stvari. Dakle, rekao bih, ekipa igra dobro, kompletirali ste tim, a sa druge pak strane nemate nekih nevolja daleko bilo kada su povrede u pitanju. Pa dobro, upravo ste, manje više svi igrači su u konkurenciji, vratio nam se i Martin Đunić posle nekoliko nedelja odsustva zbog povrede, počeo je da trenira, već dve nedelje trenira, ovu nedelju je uključio se sa ekipom, imali smo neki problem sa Milošem Nikolićem, da vidjet ćemo posle sutrašnjeg dana u kakvom stanju povrede, tako da za sada je to bilo korektno, ali... Nikola Ćirić se priključio. Nikola Ćirić se priključio, da. Ima pravo. Stekao je pravo, tako da, da, konkurencija i osjeća se to i među igračima, prenosi se i na teren na neki način i za sada sve ide po planu. Ovo s početka što sam rekao, ova konstatacija, kako uspevate da je nosite, odnosno u kojoj meri ćete uspeti da je produkujete kroz eventualnu pobedu, još jednu pobedu? Pa dobro, mi smo govorili od početka da ne biramo utakmice, na svaku utakmicu idemo da pobedimo, da uzemo tri boda, prosto nekad se to desi, nekad se ne desi, na našu sreću. Mi smo osvajali bodove više nego drugih, tako da ovu utakmicu isto pripremamo kao svaku prethodnu, da odemo da se nadigravamo, pa ako bude bolje neka pobedi. Šta imate od informacije o protivniku? Pa dobro, Despotovac igra toplo, hladno, liga je takva da manje više svako možda pobedi svakoga, tako da... Prosto nema nekih posebnih strahova ili nekih olakšavajućih posebnih okolnosti. Prosto utakmica kao i svaka druga, idemo da igramo najbolje što možemo i da se nadamo osvajanju bodova. U kojoj meri, na koji način fudbaleri nose tu, da tako kažem, obavezu, konkretno u ovom slučaju, ako se osvoje ovi bodovi, bit će veoma značajno. Jesu oni psihološki spremni za to? Vi radite na tome sigurno. Šta vidite na njihovim licima? Pa normalno da ništa ne uspeva kao uspeh. Pobede rađuju nove pobede, ekipa sa samopouzdanjem je uvek bolja nego ekipa bez samopouzdanja. Normalno da dobri rezultati koje postižemo i mesto na tabeli koje zauzimamo daje taj dodatni impuls da igrač pruži svoju najbolju igru i kao takvi pokušavamo da zadržimo tu atmosferu što duže možemo.